Pa ja smem sada potpišem da su ovi što treniraju klinci lupam 15 godina spremni nego vojnici sad u vojsci 100%. Ako zdrav čovjek misli, koji nema hendikep, ako on misli da ima neku prepreku, on je hendikepiran. Ti si sam sebi napravio hendikep iako nemaš. Jer ti misliš da ne možeš to da uradiš, ti nećeš moći to da uradiš. Nećeš moći ništa da uradiš. Mora da se prođe taj strah. Ili ono neko naše srpsko glavno pitanje šta će ko da kaže. Kome smeta ima unfollow, odeš, izađeš gotovo. I tu je rešen stvar. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Naturni podcast. Pre samog početka možete nas zapratiti na TikToku, Instagramu, predložiti nove goste, subscribe-ati se na naš YouTube kanal, a današnji gost je čovjek koji se bavi street workoutom, oborio dva Guinnessova rekorda, planira još da obori rekorde, Davor Ćajić. Kako si uopšte počeo treniraš, kada se rodila ta strast prema treniranju uopšte? Ja sam krenuo da treniram negde krajem osmog razreda, mada sam najviše počeo to da treniram kad sam možda bio druga godina srednje škole, tad sam bio ono najozbiljnije zagrejan. Pa ono, krenuli su drugari, ono, klinci, pubertet, kako to već ide, krenuli teretano, sve, meni moji nisu dali, razumeš, sva sreća i nisu, da ti kažem iskreno, zato što dobio bi dobar disbalans, jer su svi išli u teretano, ja nisam radio nikakve te vežbe, znaš. Pa sam se ono kao krio u kući, da me keva ne vidi da treniram, ja odem u sobu ovde, pap sklekove, a nisam imao ni drvo, ono, znaš, to koristim dok treniram. Nego sam sve ono bez ičega trenirao i iskrivim kičmu. Iskrivio sam kičmu toliko bio da 2 meseca sam ja, oni nisu znali ni moj za to, ono, nisu mi verovali, razumeš, da ja ono, kad krenem da hodam, ja kako ispravim koleno, meni krcne nešto, razumeš. Baš sam imao problem zato što jebi ga, ti kad bi sad radio stalno, normalna stvar, duža ti je ova jedna ruka, jedna kad mislim, nije tebi meni. I, duža jedna ruka i dođe do disbalansa. I šta se desilo? Ja vežbu bez ikakvih pomagala, samo da treniram. I dobro sam se ja uradio, samo što sam ja bio ovakav. Što se tiče normalno, podignuto jedno rame, spušteno i evo baš sam spremio da ti pokažem. Tu mi je ovo nekako drvo, eno moje. Da? Evo ga ovde. To što viđem Izgleda po ovako videima, staro, da. ono, upropašeno, vidiš? Da. I sad, ali nikako mi najdraže, meni su čak i ljudi, ono kao, koji me znaju pravilni mi, ono kao, najbolje moguće, pa sad sa nekim sve, ne znam, najnovim nekim spravicama, pa da se podiže, da se spušta. A meni ovo nekako moje najbolje. Ovo je bilo drvo, njega sam, njasao mi majka i ona mi je ovo dala, kaže, aj poturi kao ovo pod ruku, možda će ti biti bolje. Ja ono sam iznerviran, jer mogu da radim manje sklekova nego što sam mogao, zato što smeta mi sad ovo drvo, nisam navikao sa njim da radim. Ja, nešto mi govorilo, radi sati, znaš, ja, ajde, rekao, uradi jedan trening sati, jedan bez toga i tako i tako. Ajde, krenut ću kao da radim s ovim. Krenuo ja malo da radim, nisam imao ni ovo postavlja, ništa. Mislim, ovo ne služi ovde da mi ne grebe ruku. Ovo služi čisto onako bez Nego? veze da mislim, služi mi da mi, pardon, da mi ne grebe ruku. Nema ovde ništa mekano više. Ovo je drvo gore isto. To je tvrdo, pa Nema je tu tvrdo, ništa, to je samo da. stavljeno da mi ne grebe ruku, jer je ono drvo gore. I ja sam navikao, kao malo je možda mekanije nego bude drvo, ajde, kao. Mislim, ne smeta mi ništa i tu da bude više tvrdo, ništa to mene ne boli. Imam ja tu Da. osjećaj, ono, iza prste i sve, ne znam sad da koliko vidiš na Da, kameri. da, da. Ali eto, to je neka priča. I da slučajnost bude još veća, ovo je tačno u milimetar koliko mi ruke fale, razumeš? Kad stavim ovako. Nemoj zezati. Što je slučajnost velika, da. I ovo drvo je odsečeno pod kosinom. Aha. Dole je pravo, ali ovdje je malo ukoso. Da. I jedino mi ono odgovara za ruku. Kad pređem na neko ravno, nije mi to to. I nikad ruku ne držim na centralnom ovom delu, nego na ivici uvek. Onda mi tu simulira šaku, razumeš, jer si ispostavilo da je i širine moje šake. Vidiš? Sve se potrefilo, I eto vidiš. Nisu onda mi mogli bolje bukvalno napraviti. dođe ko šaka zato što stoji na kraju. Ti kad radiš sklek, normalno će ti biti ovde negde, znaš. I eto, to je ta slučajnost. Baš sam ga pre neki dan odlepio ponovno, pošto je bilo prvi, ali peo sam se po njemu da dohvatim zgib i eto. Eto, naopako. Ko bi rekao, čoveče? To je neka slučajnost, da. Da. Ovaj, kako se zove. Ne bi to menjao sad ni za 100 godina, ima sentimentalnu vrednost. Da, nema šanse, ja sam samo trenirao sa onim novim, čisto da ispoštujem ljude, ono kao, ajde malo, naš, glupo mi, trudili se. Ne znam da li imamo ovde da pogledam i ti pokažem. Šta?
to drvo novo Pa, što su mi pa pravili kako kao. hoćeš, možeš i ne moraš, što se mene tiče. Možeš A i ne dobro, moraš. aj, nema veze. To su urađeni hiljade i hiljade sklekova, bukvalno. A? Ma tu su milioni urađeni, ne preterujem Milioni, stanova, milioni. ne preterujem stanova zato što je bila tablica, sam pre pravio bio i negde sam prekinuo na, ne znam, kad sam krenuo trenam na 500, nešto hiljada sam prekinuo da brojim. Me zezaš, 500 A hiljada. sam gledao svaki dan da bude urađen, svaki dan sam gledao da urađena bude hiljadarka, a kad ne trenam bar 300. Ja I eto. kad uradim 60. seriju ću da umrem, a ne više od toga. Sti lud. Ma čini ti se, tako je meni bilo dok nisam ono krenuo, mislim, ja sam trenirao da bi trenirao, nikad nisam jurio brojku, ne. I onda je to krenulo da se jure te brojke i... Pa niko nije, nisam iskreno vio brojke, niti išta, čisto na lupam, probao sam tako par puta koliko mogu lupam najviše. Skako uvek sam stizao tipa do 60-ak, tako nešto, nisam nikad mogao više, doduše nikad nisam ni pokušavao više. Ono, nikad nisam ciljao neku određenu brojku, nego čisto ono da vidim koliko mogu najviše i to ti je to, došao sam 60-ak i to je to, ne mogu više. Isto tako je za zgibovat, ne znam, maksimum je 25. Doduše, ja sam i malo i teži, svašta nešto, ali i to je dobro, znaš. A da, sad jebem li graz, ne znam koliko je sa tebi maksimum sklekova, ne mogu s tobom takmičiti, to nema šanse. Znaš kako, ja sam najviše radio, mislim, ima na YouTube da se vidi snimak za 28 minuta Da? iz jene serije, ali odmor na rukama da se ne puste ruke, Aha. 1000, to ima da se vidi na YouTube, 1000 sam radio za 28 minuta da ne pustiš ruke, i ta to kad sam radio, bukvalno sam čuo ovog jastreba leti iznad kuće, čuje se, rekao, video, ovaj gotov, mrtav, a bila neka vrućina i ja rešio tada snim i snimio po najvećem ukolnom suncu i uspio sam da uradim. Uradio sam možda 1000, možda desetak, tako. Juna, poku, To mi je bio cilj, brate. to sam video baš od Bruna i rekao, ajde da probam ja, i et. To sam baš ono krenuo Hiljadarka ispod 30 minuta. da radim. Da, radio sam sad skoro i live-u. 2000 za, ne znam, sat vremena. Pa, ali znaš kako, nekad uradim namerno da isforsiram telo pa prekinem onda push. Uradim push jedan dan, drugi dan, treći dan i četvrti dan. I kad osetim da sam ono na granici, da je to već opasno, tad stanem. Jer mi tad dođe najveći taj performans. Šta se desilo, kako onda to radim? Onda radim 1500 sklekova za sat vremena, pa 1500 sklekova za sat vremena, bukvalno neka priprema. Pa sledeći dan radim 1800, pa sledeći dan radim 2000 u satu. To sam baš snimao. Snimao sam i sa 17 kila za sat vremena, radio sam 1024. A evo Laška je radio rekord sa 18 za kilo više, nisam znao, to sam posle video. Eto. A koliko je maksimum što si radio za sat vremena? Po maksimum, pa ne znam, radio sam i nekad i do 2100, 2200. Mislim da bi mogu dravim i 2300. Sad sam malo bio pauzu pravio jer sam se ono, Joj, to su iskreno. abnormalne brojke. Da, ja baš ekstremno da ti kažem, mudim na iskrenog računa. Dobro, sad sam, evo, sad koji dan su ovo leto, pa sam kao pojel neki sladoled, željadin. Ali, baš ono imam u sebi izgrađeno to da kad pojedem neku lošu hranu, odmah mi bude ono u glavi, grize me savest. Nema ono kao, je, pojeo sam to i baš me briga. Stvarno, grize me savest. Da. Što se da ti pitam, ajde se da oteknemo malo druge teme, pošto iskreno to sad mene zanima, kako je tebi bilo odrastanje, kako si imao uopšte iskustva ovako tokom odrastanja, da li je bila neka, da su bila dobra iskustva, negativna, kako, da čujem tvoj utisak. Prvi dan škole pobija se odmah. Ne, došao sam u školu, znaš, nisam imao nikakvu diskriminaciju i ništa i to, ali nikad nisam dao na sebe i ono, otac uvek on samo vodio borbe sa mnom kad sam bio mali, kao, znaš, borimo se. Otišao sam u školu prvi dan i dečko je došao i tad su bili oni, kao tad je bilo to, baloni se oni duvali, oni veliki dugački. I taj neki je došao, razumeš, i uzao balon, ovako, a već je bio, ne, znaš, i došli, ja stojim ovako, i uzao ne balon, pa, i zategne me posrčala, znaš. I ja ono u sebi, a ja bio živac, mali, ratoboran uvijek. Ma što, ja sam njega, nisam skidao ni ranac, ništa, izdudarao ga, gotovo, majka, psiholog, sve odmah da se zove.
Ne, nisam dao nikad na sebe, nema šanse, nikad nisam imao problema, nisam se plašio toga. Kogod me dirao, ja sam odmah rešavao, Po kratkom nažalost, na ovaj postupku. način, bati nema. Ne, nikad nisam dozvolio, nisam imao diskriminaciju nikakvu. Tako da, bilo mi odrastanje ekstra. Uvijek sam se To. družio sa svima, niko mi nije gledao tako kao da ima neki hendikep, niti ja mislim da imam, zato što radim duplo više neko što ima obe šake. Upravo je o tome stvar. Da. Pa to me baš zanimalo za kako se zove to odrasli iz tog nekoj tačke gledišta, zato što opet ne znam kako sa tebi, možda neko bilo drugačije, nekom onako, pa zato pitam, znaš. Šta ste još da te pitam, kako uopšte, živo me zanima, kako došlo do ideje da obaraš rekorde, pogotovo Guinnessove rekorde, kako i zašto, ko ti to naterao na te ideje, majke? Bukvalno natero da ti kažem iskreno. Kad baš ti kažem, tu nisam jurio brojku nikad. Uvežbao sam zato što volim. Znači ja volim da vežbam i mene ne interesuje da li će raditi toliko i toliko. Ma kažem radio hiljadu, okej. Okay. Ali ja ne, ljudi kažu, kad dođu ljudi i kažu mi, e, tebi je lako, ti vežbaš stvarno s jednom rukom pa ti je lako raditi sklekova na jednoj ruci. I onda stanem ovako, zapitam se da li si ti čoveče normalan, nisi ni svestan, nije sad uzdižem sebe, kažem koliko je težak sklek na jednoj ruci, ajde radi neku brojku sklekova na jednoj ruci, odmah se umoriš, otpadne ti ruka, nikad sklekova na jednoj ruci nisam radio do tada. Znači, znaš šta znači nikad? Proboj jesam, ali nikad na Da, je bio treningu nisam strani radio. pojam, da. Zato što tu kad sam krenuo da radim, ja sam bukvalno jedva radio te sklekova na jednoj ruci, jer je preteško mi je bilo. I nisam hteo da radim, prvo zbog toga da mi se ne bi povećalo desno rame, a šta da radim s levom rukom? Kako nju da radim sklek na jednoj ruci? I ja ono, kad sam krenuo to da radim, ja sam imao abnormalne upale. Znači, ja sam imao tenditis, ruka me je otkidala, znači. Ja sam htio i da prekinem, a kako je došlo do rekorda, drugarica neka što je barala Guinnessov rekord me prijavila za to. I kad je ona meni to rekao, kao da radiš sklekove, šta ti je to? Ja ono, kao ubeđen, ništa ja nisam bio, ma ja sam bio ono, samo da treniram. Nisam bio ni svestan šta je to, razumiješ? Ja sam gore u Guinnessu rekao, nisam skapirao uopšte da je to sad nešto valo. Ma i sad gledam ono, ekstra, lepo volim to da uradim. Ali, bilo mi jako čudno ono, kako mene nađe, razumeš, da radim. Mislio sam ono u sebi, gde da radim Guinnessov rekord, nisam radio sklekao na jednoj ruci nikad. I krenem ja to tako da pripremam bez trenera, znači bez ikoga. Sam sam sebi bio trener što se toga tiče i jednostavno rekao sam ajde da probam neku moju metodu i to. Imao sam, kad sam rekao da sam imao te upale, to je bilo, to su tetive toliko bile upaljene da ja kad bi se pomerio ovako u stranu, meni bi ovde kod lakta, ja bi osetio kao neka glista da mi prolazi kroz podlakticu. Razumeš? I ništa, ja rekao, ma gdje ja sad to da uradim, ruka mi je otkazala, upropastim ja mučenik, rekao i ovo jedno što ima, razumiješ? Nije za šalu, iskreno. Ja rekao, ajde da radim to, kad sam već krenuo, ja rekao, zovem ja tamo tog Žarka, rekao, ma ne mogu ja ovo da radim. Jo, šta, ne možeš, pa to je prijavljeno, pa ti moraš da dođeš. Kad sam ja krenuo na trenan, gdje da odem tamo, da se obrukam, ljudi me zvali, ovo sramota me uhvatila, da odem ko mučenje, da ne mogu da radim sklek. Vežbaj, vežbaj, to mi je više bila volja. Znaš kad, kad uradiš 30 sklekova, više ne možeš nijedan. I ti uradiš još 100 glavom. Znači, ne preveličavam, bukvalno je bilo još 100 glavom. Moram naći stare snimke, znači, gdje ja ovako ne mogu da radim to i ja radim. To je bilo tako sporo i ono, verovao sam sebi kad sam gledao snimak, rekao, ma nema drugo ništa. I eto, tako sam došao preko te drugarice da to radim. Vremenom sam ih kao ono navežbao. A koliko ti trebalo vremena od kako se zove, za taj poduhvat? Pa godinu dana. Pa, bog me, nije ni malo vremena, iskreno. Nije ni malo vremena, ja sam koristio jedan metod da kad bi trčao, ne znam, određenu kilometražu, trčim 50 metara posle sprint, na kraju kad otrčim, uradim 50 sklekova odjednom i Ne, ne 50, ruci. da, 50 Aha. metara opet sprint, pa 50 sklekova odjednom na jednoj ruci, pa 50 metara opet sprint, tako umoran. Sam gledao da budem što umorniji tako da ih radim. Ja sam toliko bio spreman za rekord, da kad bi ja došao u dvorište i prolazim ovako, aj sad ću da uradim Guinnessov rekord i stavim i uradim ga na sve dvorište.
i krenem da hodam kao da ništa nije bilo. Toliko sam bio naspreman. A baš sam u jednom mom postu, to je bio pričan za drugi, rekao za prvi, rekao je bilo bukvalno ono haos. Radio sam skleko na jednoj ruci, na nozi, sad ja mislim da mogu da ih uradim 10 komada, ja sam tad imao 68 kg, a sad ima skoro 80. I ovaj, a i nizak sam imao 1,73 i nije baš kao, nisam baš građen za taj dečko što radio, lakše mene 16 kilo. I ono, zadovoljan sam iskreno. Što se tiče tih spremanja, eto, s obzirom da sam sam spremao sve i da sam ispitivao na sebi, da sam sam radio, to mi je još, no, još više ponosno. Da, da, da. Nisam koristio nikakvu suplementaciju, ništa, mi je bilo jako skupo. Tako da sam vežbao bukvalno bez ičega. Išla mi je krv na nos od preteranog treninga i... Ja sam rekao... Išao glavom kroz zid. Da, ja sam rekao samo jednu stvar, ja, majka ide sa mnom, joj, njemoj sine, ti bolje da prekinem nešto zdravstveno. Ja rekao njoj, slušaj majka, ja idem sad i ja stajem na strunjačom tamo. Ja radim rekord, pa makar umro na onoj strunjači. Znači, toliko je to bilo. Znači, makar umro tu sad ostao, mene ne interesuje, bukvalno je tako bilo. To je pričam za prvi rekord. Da. A za drugi da sam radio, sam toliko bio spreman i... Uhvatio me neki nemir kad sam izašao tu da radim, ne znam zašto, ja sam rekao ono sebi samo ono i prekrstio se sve i opet ništa. I rekao sam ono moj objavi tu, samo sam rekao Bože oprosti što sam sumnjao uopšte i kad sam krenuo da radim, bukvalno sam radio skoro po sekundi. Radio sam 179 za 180 sekundi. Je to skak na jednoj ruci i na jednoj nozi? Ne, na jednoj ruci, na jednoj ruci. Aha, aha, aha. A na jednoj ruci i jednoj nozi je bilo 54. Za minut? Da. Bog me, to su ozbiljne brojke, ozbiljne. Ozbiljne brojke. Ozbiljne brojke. Ja mislim da je teži ovaj što je bio 179, mislim. Jer sam ja prvo trebao da radim njega. Da? Pa nisam toga spremio, jer bi velika brojka bilo u pitanju. A imao sam snage da izdržim 54 na jednoj ruci, jer jednostavno nisam bio ni toliko težak. I tu je najveći bol bio u kuku, jer si iskošen. A što se tiče... O, na jednoj ruci, tu je brojka bila baš haos. Bilo je 150 za 152, ja mislim, skleka za 180 sekundi, to 3 minute. Da, i onda sam rekao stignem tu brojku. Bog me. A vidio sam još na tvom Instagramu, mislim na storiju, da si rekao da hoćeš još, da obaraš još koje rekorde, da li to Bruce Lee rekord neki, ne znam sa koje je to tačno. Da, ima, to ću baš da vidim da radim, jedino ako je na jednoj ruci treba 400 sklekova raditi, nema određeno vreme. Bez znaš prekida. Da, sad ću da ti objasnim nešto, za Bruce Lee-a sam napravio ni namjerno rekord, mislim to ne postoji, ali to samo bila fora. Da se ono radi na dva prsta, pa je radio kao Bruce Lee, radio 54 minut, jesi on radio 54 minut, samo što on nije stao, on je radio još, znači, on je radio još 150 sklekova, razmiš, o tome se radi. Ali kao sam napravio rekord da bi neko mogu da radi, ali ovaj 400 sklekova što je on radio, to je tipa, mislim ono ako traže bez odmora, ja ću da pristanem da radim, bez određenog vremena, odmarat ću na ruci, razumeš, to ću da probam tako. Sad, mislim velika je brojka u pitanju, iskreno, velika je upala, to već kad stignem preko 150, to je ono, sebi vidiš da to nije šala. Jednostavno čovjek bio presposoban i radio je 1500 na obe ruke da ne zastane uopšte. Juna, poko toliko ti uradiš za sat i po vremena, on to radi iz jednog cuna. A to on uradi odjednom, pa da. Može se vidjeti koliko bi je spreman. Tako sam ja to trčao, radio core najviše kad sam radio to za rekord, zato što sam to baš gledao i kod njega šta je on trenirao, razumeš? Da li ima to veze neke, ne znam, uglavnom stomak te izda. U takvim vežbama, treba ti ta izdrživost. Pa ne samo stomak, cijelo tijelo te izda i glava te izda, sve te izda. Ja kažem da igram i list, kad radim sklepanje. Iskreno mislim. Uči ti se sve čoveče. Sve se zgrbiš. Da, verujem. Ovaj, a kako neko ko želi da ide tvojim stopama, dobro je rekao, šta se on treba da radi? Da ne obara čas. Dobori takve te ludačke rekorde. Pa ne znam, ja samo treba, mislim, spremati se, imati tu neku volju. Mislim, jednostavno,
treba ti ta želja da ti hoćeš to da uradiš, jer ti ako nemaš to, ti ne možeš uraditi ne samo sklek, nego bilo šta u životu. Ako nisi zagrižen, ako nemaš to ono želju za time, onda nemate ništa. Da, mislim da čak unapred znaš da možeš to da uradiš ili ne. I da li će nešto, da li ćeš nešto postići u životu, ja mislim čak da unapred znaš. Da. Jednostavno, ako se ti trudiš stalno i, znaš što ja kažem, šta god mi se desi u životu nešto loše, mene to ne zanima. Mene to ne interesuje, ja samo kažem tako treba. Znači ako nešto padnem, nešto ne uradim kako treba, ja samo kažem tako treba. I nemam brigu. I onda nemam nikakvu krivicu, ništa. Ja znam, jer ja znam da sam se potrudio maksimalno. I ako nešto ne uspem, ja ću to ponovo probati. Ali neću se nervirati i pasti u neku depresiju. Samo kažem sebi, tako treba i to je to. Jasno. Da li ti vodiš rečenicu prepreke? Prepreke ne postoje tu samo u tvojoj glavi. Prepreke postoje, ali moraš da ih prođeš. Da. Mada sam shvatio do sada, glava je sve. Koliko si jak u glavi, samo to može da te progura. Jeste. Kako ono ide onaj citat, um vlada gde snaga ne vlada, tako nešto, ne znam da sam dobro citirao, ali razumeo si moje poentu. Da, razumeo sam što si htio. Glava jača od bilo kog mišića. Da. Koliko ti jaka glava, toliko ćeš biti jak i ti. Strah je opasna stvar. Jer to kad te preseče, ti da si jak, to je gotovo, a to dolazi iz glave. I ako te to preseče, džabe ti ta snaga i sve to, jer si ti u sebi umislio da ne možeš, ti stvarno nećeš to moći da uradiš. Jeste, verujem u to. A kako si uspio da prevaziđeš izazove i postaneš inspiracija za druge ljude koje žele da treniraju? Pošto garant si sad, kako se zove, motivacija drugima, pošto kad vide da radiš toliko skako, toliko zgibova, ne znam nije šta, garant, ti ono, dolaze ljudi, ono je kao sad si im postao inspiracija, dao si motivacija trenerima. Da, dosta dobijem poruka sad. Pa da. Znaš kako mi, čudno mi nekako mi dođe ljudi kaže ono, motivišeš me, ono, osjeti se baš prijatno, majke mi, drago mi je stvarno zbog toga što mogu nekog da pokrenem. Mada ne znam, ja sam jednostavno želeo ovo samo da budem sposoban. Valjda je to kod nas ljudi što imamo neki hendikep, mi se više trudimo i jednostavno želimo da se dokažemo. A da li sam ja želio da se dokažem, pa nikad nisam razmišljao iskreno o tim rekordima, ništa, jednostavno samo sam, ali rekao sam opet moram da napomenem da sam rekao još kad sam bio ono mali, rekao, kad sam krenuo da treniram i gledao sam sve te youtubere i to i rekao sam, znači se ko je Davor Čajić, rekao, i to mi je nekako bila ta motivacija da ono, nastavim. Razmišljao sam milion puta, ja isto da prestanem, stane čovjek ono, ispoređuje se i kažeš ono, joj, šta će mi ovo, sutra kreneš da vežbaš kao da ništa nije bilo. A šta je mene to poguralo? Ne znam, jednostavno želeo sam budem jak, voleo sam da radim na sebi. Da, nisi te da budeš slab više u prevodu. Da. Ne bih mogao da ustanem ujutro i pogledam se u gledalo da sam neki, ne znam, mršavka sam nikaka. Slabić u prevodu, slabić. Da. Jasno. A kako izgleda jedan tvoj trening režim da bi održao konstantan napredak i gađao nove brojke i nove ciljeve? Pa za povećanje brojke ja koristim sve vrste sklekova. Kad bih povećao neku brojku, radio bih obične sklekove, pa bi radio ove ženske sklekove, kako oni već to nazivaju. Pa bi onda radio one sklekove incline, pa onda bi radio sklekove na zidu, to sam baš objašnjavao kod mene na profilu. Jer ljudi zapostavljaju te obične sklekove, umjesto su radili kad nisu mogli ni jedan. Jer jednostavno, ti kad bi radio te sklekove, ti ćeš uvijek povećati brojku, jer tvoja tetiva i tvoj mišić će sad naučiti na veći napor. High rep sistem treniranja koristim, najčešće. To teretanu bukvalno ne ulazi, jedno samo kad sam radio noge, ovo ostalo ništa. Ni tegova, ni koristim. Ne treniram mi sa dodatnim terećenjem. Pa ja najviše sam radio push-pull, pa legs, obično tako.
još uveče treniram taekwondo, tako da imam taj kao kardio, ali da bih se održao, evo reći neki moj trening koji ja radim, na primjer radim 5 chin-up zgiba, 25 sklekova, 5 handstanda i 15 do 20 bench dips i tako idem u krug dok ne napravim 1000 ponavljanja bez odmora. Znači, ne gledam da sad napravim kao odmorim, odmorim samo što, dok prošetam do sprave. Bog O, me, tako održavam to je baš nekako. high rep sistem, baš je ono hardcore. Da, baš hard. A i vidio sam, kako se zove, da si nedavno bio, da je to bio u Francuskoj, nešto A tako. da, bio sam u Francuskoj. Ajde, pojasni malo to, ne znam da sam dobro vidio da si ti sada paralimpijac, da tako nešto, kako Da, se zove. u reprezentaciji sam sad za taekwondo. Išli smo u Francusku, imali smo Evropski open. Evropski open to ti je za sve zemlje. Znači, može da dođe iz Brazila, baš što sam se ja borio s Brazilcem. I eto, tako da mogu svi sa strane da dođu. Kako je prošlo tamo, nisam zadovoljen iskreno, dobro ne treniram dugo. Dečko trenira 10 godina, mislim ono kažu, primao sam neke udarce koje jednostavno nisam trebao, to je to iskustvo neko što ja nisam imao, da sam dao sve od sebe, jesam dao jer kad sam krenuo da ga udarim, meni je napukao zglob, ja sam ga udario u lakat, ja sam nastavio da ga udaram sa tom nogom jer sam se toliko bio iznervirao, krenuo sam da ga šutnem iz sve snage opet tom nogom i bukvalno sam prste povredio na nozi i dalje sam nastavio da ga tučem tom nogom. Jer sam gledao, samo sam hteo da pobedim. Nije me zanimalo ništa. Čak sam ga udario jednom, sam dobio opomenu, udario sam ga celanicom bio u ruku. Bukvalno sam hteo ruku da mu slomim, samo da pobedim. Znači, jer jednostavno Sve znači samo mi za to pobedu. da samo za pobedu. Kao ono Luci, nisam lud, pa i on mene osakati tamo. Jednostavno mi treba ta penzija i sve to, hteo sam da probam da osvojim. Svidalo mi se to jednostavno i ne volim da gubim jednostavno. Pa ko Kao voli? da kažeš neki, kao razmišljaš kao klinac, ne možeš gubiti. Nije, ja, klinac razmišlja tako što će sad izgubio i neće izaći iz kuće mjesec dana. Ja ću tih sat vremena kada izgubim da budem ljut, to meni jednostavno prija i normalno će krenem. Nisam ja neki, pa meni je to ludak, čovek koji izgubi, stane i ono baš ga briga, mislim, meni je to nelogično. Znači, nije mu stalo do toga u prevodu. Pa 100%, znači, neverovatno mi je to ono, prihvatiš poraz. Kako možeš tako olako da prihvatiš? A išao si, spremao si se za to, znojio si se, trenirao si kao ovan svaki dan i izgubiš i šta sad kao, nema veze. Mislim, Da. treniraš satima i satima i satima da bi se pokazao 5 minuta. Jeste. A imaš li ti neka dostignuća u tekvondu uopšte? Nisam te ni pitao to. Nemam nikakva dostignuća, imao sam tu borbu, radilo se na ispadanje, dostignuća nemam nikakva, zato što sam sad skoro krenuo to da treniram. Aha. Šta sam imao problem tu, evo da ti ispričam, Taekwondo asocijacija Srbije nije htjela da mi plati put. Ni hotel, ni ništa, bukvalno sam sve sam finansirao, tako da ono... To je malo glupo, to prvi put čujem, kako se zove, mislim, garant ima više slučajeva za to. Pa da, ima više slučajeva. Haos, nisu ni žene isto platili, to je stvarno problem veliki jer mora da se ide u oficijalni hotel, gde noć košta 150 evra, gde mi nismo imali, ja sam bio 7 dana, gde mi nismo imali ni dobro, lažem, imali smo doručak, ali nismo imali ni ručak, jedno večer smo stvari imali jedan kao 2 dana, dok je onaj haos u Francuskoj bio i dok su krenuli sve pozatvarali, jeo sam pizzu za doručak, ručak i večer, svaki dan, što da ti kažem, i tu sam se ono kao upropastio. Jer Odomastio. da, bukvalno ono pizza, ja ne jedem nikad, mislim nisam ni ljubitelj i svaki dan jedi samo to i bukvalno ono plati ovo, plati ono 150 ili 125 evra je bila noć u hotelu, da te ne lažem sad, A da još put u sto. ide još put, avionska karta, jedna, druga, plati takmičenje, bukvalno sve finansiranje. Ju naopako. To je bilo naopako i sad su mi nešto rekli isto neće financirao i ja ono, neću treniram više, rekao ne pada mi na pamet. Ne želim da treniram za reprezentaciju,
Mislim, šta se dešava sad, kao, ne znam, javili su mi se kao nešto da će moći, izgleda će moći. I ne znam, iskreno, želja mi je da budem personalni trener, pa se razmišljam i da završim neki kurs i to, iskreno, to sam i hteo pre. Plašio sam se iskreno da upišem DIF, nisam smeo da upišem, zato što, šta znam, tad sam pomislio da će me neko zaposliti zbog ruke da ja budem trener, nisam izgledao ništa specijalno tad. I onda prođe ti svašta kroz glavu, razumeš? Da. Mislim, šta završim tu i šta da radim posle, milion jedan ima trener, ko će te zaposliti, uvek jednostavno tako razmišljaš. Verujem, verujem. To je bio kao neki problem koji se kajem što nisam uradio. I eto, tako da planiram neki kurs za završenje što se tiče toga, imao sam buto teme. Pa nema veze, nema veze, lijepo je to u svakom slučaju, što da ne bukvalno, što da ne, lijepo je to. Taj sam problem imao, to mi je bilo haos, bukvalno znaš, spremao si se, lomio si se, plaćao si sve, haos, sad plaćaš takmičenje, mislim šta da ti kažem dalje. Da. Kako je street workout uticao na tvoj život izvan teretane što se tiče samodiscipline, organizacije, upornosti? Na koje sve načine je pozitivno uticao? Ma to je bre najjači sport, on te spremi za sve. Izađeš napolje zima da se umore, ti moraš da treniraš. Posle, ajde pa vidim da ćeš da radiš nešto što ti je nelagodno. Pa bukvalno jeste, znam kako je to, trenirao sam ga par godina. To je bukvalno, kao da si spreman za rat, bukvalno. Bukvalno kao da se spremaš za rat. Ja sam to volao kao Spartanci, taj neki fazon treniranja. Radio sam neke spartanske sklekove, isto, sve tako nešto. Čak sam teo da istetoviram Spartanca, hvala Bogu da sam. Ovaj kad vidim, se dugo trajala je ta ideja, a? Da, i eto. Tako da, pa utjecaj je pozitivno, znaš kako, izađeš napolje hladno, izađeš napolje vrućinčina, bukvalno te spremi za sve. Bolje nego vojska. Pa ja smem sada potpišem da se ovi što treniraju klinci lupam 15 godina spremni nego vojnici sada u vojsci. 100%. Po snegu, po kiši, po vetru, po suncu, plus 40, nebitno. Molimo Boga da padne kiša, bude dobar snima, kiša, trening, tako da... Sve za dobar video, sve za dobar kontent. Pa da se vidi da smo Spartanci. Neka, dobro je to. Šta po tebi je bolje oko za hipertrofiju, za dodavanje oko mišićne mase? High reps ili street lifting? Šta je bolje po tebi da se radi oko sad kad, na primjer, govorim o početniku? Govoriš o početniku? Pa ne znam što da ti kažem, Vlada stalno ta svađa šta je bolje, i teretana, ili street lifting, ili high reps. Ja da ti kažem nešto iskreno, to je da ja dok treniram high reps, bukvalno mi se vidi svaka vena, budem skroz izrezan na maksimum. I to ostajem pri tome. Bukvalno stisnem biceps, vidi se svaka vena, sve na snimcima, budeš izrezan maksimalno. Možda je bolje za početnika, ajde, kao te neke vežbe bez dodatnih kilaža, jer je realno koliko ljudi dođe početnik, koji će ti početnik uraditi sad zgib sa nekom kilažom, kad jedva radi odličan zgib. A šta mislim iskreno ovim ostalim, ja se podržavam. Ja kažem, ko šta voli onda trenira to? Uopšte ne forsiram, ja treniram tu, treniram i ti to, kaže ide mi se tretano, idi. Šta je problem? Radi mi se street lifting, radi street lifting. Ja bi radio sigurno da mogu da dižem kilažu. Mislim, probao sam i to mogu propadanje i to isto, sve. Jovan da mi drži, naravno, moje drvo. Ma ja sam razmišljao nešto napravim, treba mi stigne i bionička ruka. Tako ozbiljno? Da. To radim preko Arsena Arsenovića. Tako da, mislim kad to stignem da će biti druga priča skroz. Pa radio bi iskreno i taj street lifting. Verovatno u zimskoj sezoni. Već si sad jak, bez te ruke, a ne sa još tom rukom, majke. Da, bit će kolaps. Kad dođe komentar, ne bi bilo realno da imaš drugu ruku, znaš, pošalj sebi hit. Znaš, komentari ubijaju ponekad. Da, kao treba biti oružani list.
Kao za pušku kad bi dobio. Pa Da. ne, ovaj... Šta je bolje za hipertrofiju? Ako ćeš iskreno pre, možeš stegovima da se ono nabiješ da budeš veći, to je glup, suvišno je pričati bilo šta. Mislim, ono, normalno da ćeš pre da narasteš kad budeš koristio tega. To se zavisi sad šta ti voliš i preferiraš, bukvalno pa do da, toga šta zavisi. Voliš, ja tako gledam, ja uopšte nisam teo ni da ulazim u ono raspravo. Prvo sam nešto planirao, a rekao, a neću da skupljam preglede kao, mislim, ono što ljudi sad rade, ne interesuje me stvarno da vičem, a sad je bolje ovo i da se svađam tamo nešto, da izmišljam neku toplu vodu, kažem jednostavno, treniraš šta voliš i to je to, nema neke logike. Jednostavno, bit ćeš veći sigurno kad treniraš street lifting, mislim, glupo je pitanje uopšte, ono, mislim, ne mislim za tebe što si me pita, nego ovako kad ljudi ono kažu, znaš li ti sam, trener si, eto. Da, ja, pa jeste, da, ima smisla. Ali ja, kad god me neko tako pita šta je bolje, ovo je ono, bukvalno zavisi šta voliš, šta te više po navodnicima radi i to je to bukvalno. Da. Ostavim samo na tome, neću više ono da se raspravim i to je to. I ono što kažeš ljudima, ako ti ne jedeš dovoljno, ne možeš ti da porasteš, nema tu ništa, jednostavno, samo hrana kontroliše, trening radi kakav radiš, ako jedeš više bit ćeš veći, ako jedeš manje bit ćeš manji, to je to, nema tu suficit, deficit, nema tu šta da ono, dalje. Kad ti to možda uprostiš drugim ljudima, da oni to shvate, onda ti je to sve lako, razumeš, ne treba sad ti tu njima da prosipaš pamet i to, bukvalno, barem je to tako mislim. Tako i ja radim, ono, ko hoću da se režem još, spustim još 250 kalorija niže, računam u gram koliko unosim, a to više znam u glavi koliko unesem, i potrošim još toliko dodatno, u deficitu sam i eto. Da, eto, mači kaše. Prosto. Pa da, kakvi su tvoji neki savjeti za mlade ljude koji možda imaju neku fizičku prepreku, ali žele da se bave sportom ili vežbaju? Pa ako oni misle da imaju fizičku prepreku, evo ovako ću prosto da kažem, ako zdrav čovjek misli, koji nema hendikep, ako on misli da ima neku prepreku, on je hendikepiran. Razumeš? Ti si sam sebi napravio hendikep iako nemaš, jer ti misliš da ne možeš to da uradiš, ti nećeš moći to da uradiš, nećeš moći ništa da uradiš. Mora da se prođe taj strah. Ili ono neko naše srpsko glavno pitanje šta će ko da kaže, ono, znaš ti već kako to ide? Mene to ne interesuje. Kome smeta ima unfollow, odeš i izađeš gotovo. I tu je rešen stvar. Doćeš ti da se ono, što treniraš, šta postavljaš snimke, to, nemoj to raditi. Misliš da se meni dešava, jednostavno kažeš samo to doviđenja, gotovo. Jednostavno, eto, rekao sam ti u ono, jednoj rečenici, zdrava osoba može sebi da napravi hendikep. Ne treba, ako misliš da nemaš, onda nećeš imati. Koliko ljudi u kolicima rade zgibove? On digne sebe i digne kolice. Eto ti street lifting. Znači, vežba pod kilažom, hteo ne hteo. Dodatno meč. Mora uvijek da se boriš. Jednostavno, kad vidiš neke ljude, oni dođu nemaju noge, pa onaj dečko trenirao rvanje što nema noge. Sa redovnim sportistima, i sve pobeđivao. Treba ta čovjek malo ono se zapita. Treba držati jednostavno i tu disciplinu. Kažem ono, kako se držao, ne smaš da preskočiš trening. Nema to veze što je to trening. Ja budem na žurci, vratim se kući, znam da taj dan nisam stigao da radim trening od nekih milijuna nekih obaveza. Ja ću taj da radim pa ću da legnem da spavam. Šta se isto dešava? Radio sam pre možda neki mjesec 5.500 sklekova za 5 sati. I snimao sam to. Šta se desilo? Rekao sam da ću raditi 5 sati, a ja sam 5.500 uradio, ne. Bilo je da, 5 sati, 5.000 da se uradi, ali ja sam uradio 5.500. Ali ostalo mi je još 8 minuta do kraja. I ljudi kažu, gasi, ostalo ti tih 8 minuta. E, stvar je u tome, ako si ti rekao da ćeš da radiš 5 sati, ti radi ti 5 sati, nema za što je ostalo tih 8 minuta, jer će ti to uticati na mozak, ti ćeš sad, aha, ustao si, krenuo si, tako će ti biti za nešto drugo, aha, joj, malo je ostalo to, gotovo, ostavit ću. A tako se to prenese da nisi ni svestan. Iako sam joj radio više, veću ciljnu brojku nego što sam trebao, ali ostalo je tih 8 minuta,
Ne možeš da gasiš ako si rekao da ćeš da radiš 5 sati. Ako si ti rekao sad idem na nebitno na sastanak tad i tad, ti moraš da ideš tad i tad. I bit ću toliko i toliko vremena. Budi toliko i toliko vremena. Razumeš šta hoće da ti kažem? Da, jasno, jasno. O tome se radi. Kad su ljudi meni ono, hejtovali kao pa imaš 8 minuta koliko si uradio, idi, trebam da idem na punoletstvo taj dan, treba da stignem. No, neću da gasim ti 8 minuta, sam rekao radim 5 sati i to je to. Ne gazim reč svoju, šta god da kažem, to mora da bude i to je to. To je obaveza bukvalno. Koliko god to smešno zvučalo, a ljudi nisu ni svesni šta je tih 8 minuta zapravo. To ti je ono, ostavit ću i to je to. To je ono, crći od pući, bukvalno, to ti je. E, to. Znaš, to ti je. Hvala ti Davore što si bio gost u današnjem podcastu, nadam se da ti se dopalo i da ti se svidjelo, ne znam kako oko, kakav tebi utisak ostaje u današnji podcast, nadam se da je bilo sve dobro. Odlično, odlično, sve je dobro. Jesu bilo dobro pitanje? Zumaga smo se domestali. To je bilo haos, ali dobri smo. Jesu bilo sve ok pitanje ovako? Jesu, jesu. Dobro. Dobro, to je najvažnije. Nadam se da si uživao kao što sam ja uživao. Ako se vam svidio podcast, možete nas subscribe-ovati se na naš YouTube kanal, zapratiti na TikToku, Instagramu, predložite mi goste. Do sljedećeg podcasta, vidimo se.